din Liesma. Ciao! Danas smo u šumi i samo da vam ispričam o šumi. Šuma je jedno jedinstveno mesto. Šta smo videli? Vevericu. Vevericu? Dve veverice. Dve veverice. Koje boje? Krem i crna. Krem i crna veverica. Ma gde? Prva je bila krem onda. Pa gde živi ta roda? A komarac? Živi. Da. Nije mrzim više od svega. Nije isti, ja ne mrzim. Da bi vidjela sve da došlo pobjela za metra. Šta će mi meni? Da vidim šta ste vi našli. Vodu, Marija je isto u vodi. Vi ste za vodu, jel? Da. Ajde da stavimo dole. Ajde da. Poređate oko. Riba, učinja šarana, belouška, ovde je rak, trska, siva čaplja, ovo je kornjača, vilin konjic, vodomar, lokvanj, ovo je bela roda, komarac, vidra i još neka vrsta ribe. Super. Koje to životinje? Sazan, lisica, kišna griška i poljski miš. Dobro, gde oni žive? Oni žive na njim. Dobro. A lisica živi preko puta moje kuće. Ajde, da čujemo koje životinje žive u šumi. Zec, bigasina, jež, sova, bomara,
kukavice, soku tetlić. U šumi žive. Javor. Da, to nisu životinje. Dobro, to je. U šumi žive. Kupine. Divlja svinja. Da, kao ja. Pohvala bi iz njega. Jo, kuka, no, kuka. Sad smatamo Nina i ja. Kaman ti je otišao za četiri dana. Jes. Nina, smataš, vrti. Ko su to? A da nista živi? Ne, sam na njeni. Ona razveselila. Svoja ogledala stavite iznad nosa, znači iznad polovine nosa, moj je velik pa to stalo ide. Gledajte samo u ono što vidite u ogledalu, a to su krošnje i nebo. Sada ćemo da hodamo jedan krug, s tim da ćete imati osjećaj kao da hodate po oblacima. Možete da krenete. Jedan, lagano, ne možete žuriti, Igore, vrati se. Znači, vratite se. Vratite se. Znači, i tvoj telefon. Vidiš? Polako. Polako hodaš, kao po oblacima, ideš za mnom, za mnom ideš. Za mnom. Jel imate osjećaj da hodate po oblacima? Samo vidite krošnje. Samo vidite krošnje i nebo. Vidite koliko ovo krošnje šeta po njoj. Ja isto. A, vidi ovu tek. Koliko šeta po njoj. Mi smo danas bili na tromeđi i igrali smo se jedne igre kao kako su to životinje i biljke povezane, iako su različite. Pa smo se sa kanapom dobacivali i pravili jednu mrežu. Naprimer, spojili smo rodu i žabu, spojili smo ježe i lisicu, i spojili smo neke, čak i biljke smo neke spojili, lokvanj i vidru i tako. Bilo je zanimljivo i meni se to najviše svidalo. Ćao svima. Mi se sada vraćamo i sa jednog kratkog malog putovanja peške. To je bio izlet. Da. Sada se nalazimo u šumi, kao što možete da vidite. Na tom izletu jako nam je bilo lepo. Igrali smo se, mnogo toga smo naučili i sada će Emilija još nešto da kaže. Zahvaljujem, prije da se zahvaljuje onima koji su stvorili ovaj mali klub za decu. I prave puno lepih stvari koje puno razveseljavaju decu. Na izletu smo napravili čudovište od prirodnih materijala. Pravili smo krune i bili smo kao mali vilenjaci. Kao što možete da vidite, kruna je na meni. I narukvice na meni. Tako je. I na kraju smo dobili ove divne turbe.
da. U kojima možete da nosite raznovrsne stvari. Iz prirode. Možete... I nadamo se da vam se svideo naš govor. I ako vam se svideo, mi vas molimo da se priključite ovoj divnoj ekipi. Ćao! Ćao! Priroda je kao bajka, priroda je naša majka, zašto li je neka ljuta, zašto li je zabrinuta, sve je više voda.